Kad je reč o poslu, treba isključiti emocije. U reality u parovi nedavno je došlo do pometnje kada su takmičari stupili u bojkot nezadovoljni zbog izvesnih promjena u produkciji. Jedan deo njih zaputio su prostorije produkcije, njih šestoro je čak i priveden u stanicu policije, posle čega se ovi takmičari nisu vratili u reality. Program iz vile koji je jedno vreme bio prekinut, uskoro je ponovo počeo da se emituje. Kada je reč o ukućenima koji su ostali u vili, dramatični događaji ostavili su najviše traga na Naidi Gađo, budući da se u reality nije vratio njen dečko, Nenad Marinković Gastus. Ona je više puta plakala, to jest i govorila kako je teško zbog toga. Nakon što je još jednom ponovo pomenula ovu temu u razgovoru sa novim voditeljem Ivanom Marinkovićem, voditeljka Jovana Jeremić rešila je da iz studija progovori o dramatičnoj situaciji koja se odigrala u televiziji Happy. Show biznis je posao, neke stvari u vašem ponašanju nisam razumela. Kada govorimo o poslu, tu se isključuju emocije. Vi ste ovdje došli da zaradite ozbiljan novac. Novac koji ne bi mogao da se zaradi napolju tako brzo. Dakle, niti vas ovdje neko bije, niti vama ovdje neko preti, niti vas je i ko maltretirao. Ja to znam pouzdano i stojim iza ovih svojih reči i niko mi ovo sada ne govori u bubicu. Dajte ljudi da pravimo dobre misije. Manite se čarova posla, rekla je voditeljka, a odlomak iz emisije samo na zvaničnom YouTube kanalu Reality Aparovi.